Sad će majstor Radoje da napravi ovaj pukli opanak. Ma ne da će to da bude ko nov. To će da bude patent, pravi patent, znači uzet će me Amerika za ovu. Sad ćeš vidjet kad ga Radoje skockao. Evo ovdje da ga stavim ja u moju stegu. Da ga još malo da ga pritisnemo, dobro da ga pritisnemo. Eto, još. Ček će tu, motorka je tu, ne znam da li će mi ona trebati sad trenutno. Brusilica je tu. Sad će čika Radoje da ga umjesti. Ima da bude za izloga. O, Radoje! Radoje! To je Radojka! Šta radiš? Ne ulazi, pravim opanak vamo! Pravim, znači, opanak ne ulazi! Pa kako to tako? Pa moram da ga napravi, ne ulazi vamo, bježi, nije još gotovo! Pa bode me bolan! Sačekaj još 5 minuta dok završim, kad bude gotovo zvaću od tebi, bud tu iza vrata tam. Nemoj da viriš, ovo je patent. Ta četko, toliki čakić. Ništa se skira, ovaj opanak ide za Evropu, ja možda riješim da ga izvozi. Čeka Evropa, vrati me njega na nog, što će on u Evropu? Ma možda zgrnem pare na njemu, ja da ne bila možda naruči čitava Evropa ovaj opanak kad budeš vidjela kako ću ga napraviti. Eto mene za minut, sačekaj sam još malo. To je to. Konačno je gotovo. Idem sad Radojci da pokažem moje remek djelo. Radojka! Sve za papiru. Radojka! Bože. Slušaj, okreni tam glavu. Dosta Srećko, okreni tamo glavu. Tamo da ne viriš. Ne viriš. Idi još tam. Još tam. Jel ne viriš? A kako će vidjet? Stiže patent koji će ići za Ameriku je. Jesi spremna? Čekaj. Okreni se, da vidiš. Nemoj me zeba. Šta ti je tu? A što razvali mi patent glavom je? Daj moj opanak, što će tu to? Ne, ovo ti je patent. Znači, kroz ovo ne mora ni ekser probiti. Vidiš, ovo je jako, ni se kliza. Znači imaš ovdje, vidiš, ovako možeš nekada nosiš u ruci, opanke da nosiš da ti je lakšije. Što ćem rukama ići na nogu, da metnim? Pa znam da ćeš na nogu, ali ovako, reko kad ti dosadi na nogama da klamaš, možeš ovako i da nosiš, razumiješ? A moraš ovako staviti ovdje kantu vode, s ove i kantu vode, s ove strane i nosiš 2 kante vode. Znači ovo ti je opanak za evropsko tržište, Joj, stoj džabola, spust kako je. A pravići opanak je za američko tržište. Probaj na nogu da vidimo da li ti paše. Polako, nemoj sam da im razvališ opanak. Ajde. Kako ću uveti tude? Valja Radojka, a? Kako izgledaj? Pa dobra, moj opanak ne bode me ništa od ozdola. Jesam ti rekao, znači ni kiša, ni blato, ni trnje, ni snijeg. Ajde probaj malo prošeći da vidimo kako ide. A? Jel vidiš? Ništa ne bode. Pa nema ne bosti, jesi vidio da je bolji nego onaj što je onako bio je. Dobro je ovako. Nije ovo loše, ali čekaj. Šta je to čekao? Kako će ovako kroz selo ovdje, šta će mi narod reći? Šta te briga šta će narod reći, bitno je da je tebi dobro i udobno je. Joj, kad ne vide ove kamšinke, a možda im se zapadne pa zaradiš pare na ovome. Što ti rekao, to je opanak za evropsko tržište. Malo me žuljava ko žica od ozgole. A dobro, to ću još ja to da popravljam i definišem. Nego slušaj, nema mi sad kad naglobat, ajmo mi u onu prodavnicu da mi pomogneš od da nam ponesem Je zanimljivo kad ne bode, joj ima godinu dana me bode. Dobro je ovu. A eto, vidi, vidiš kako rado je za naučnik. Jes, valjda malo me ko boli, da, ali dobro, aj dobro. A što te briga, ajmo mi polako do prodavnice, ništa ti se nemoj sikirati je. Idemo polako, nećemo ni žurti je, šta ima veze je. A jel tu puno teško to što nas ima? Ma nije puno teško, bolan, dobro je, razumiješ je. Ićemo vam ovom prečicom, razumiješ, ićemo ovako kroz zašumu, da ne idemo sad putem asfaltom, to nam je daleko, pa ćemo ovako preko šume. Ja kažem, pa sam oko lica, čim ti mene vodiš, ti grožiš da se podmiriš puno nešto. Ajde, bolan, dobit ćeš bombone za tu je. Kakve bombone? Pa vidit ćeš. Joj.